Sport Life. Sport Life. Petkom od 12 do 2 i nastavak ponedjeljkom u istom terminu. Sport Life. Voditelji povratnici Steva Sokolov i Boba Grujić. Steva Sokolov i Boba Grujić. Sport Life. Samo na talasima Radio Zrenjanina. Naši gosti, pa možemo reći slobodno i domaćini, obzirom da se mi trudimo da tu neku tradiciju našeg grada kroz ovu emisiju Sport Life održavamo i da poštujemo, a kad se kaže Kut Pionir, onda je to ime koje mora da se poštuje, jer 37 godina rada, i to vrlo uspešnog rada. Znam da će čovjek koji je alfa i omega ovog kuda reći i mukotrpnog rada, gospodin Radovan Moldovan, sa kojim ćemo nešto malo kasnije pričati, a najpre ćemo sa nešto malo mlađim članovima. Jasmina Dević, koja, rekli smo da KUD postoji 37 godina, ona ima samo 26, a 30 je, ne znam kako to, ali ona, a 30 je u KUD-u Pionir. Jasmina, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla i hvala na lepim komentarima. Hoćemo ovo da komentarišemo, 26 godina samo, a 30 u KUD-u već igraš aktivno. Hoćemo, ja sam aktivno bila još mnogo pre nego što se rodila, šalim na stranu. 30 punih godina sam ja u društvu, najpre počela kao mlađi pionir, da, naravno, posle sam prelazila iz grupe u grupu, naravno, evo sad ja radim sa isto tim, tom decom koji su, jeli, vrtić, pa malo stariji, još stariji, a pored mene sede igrači koji su već stasali u prave, mogu da ih pohvalim, profesionalni igrači. E, bravo, sad ćemo i njih da predstavimo, samo tebi još jedno pitanje, obzirom da znam da imaš tremu, malo tako si bar rekla, a kafana ti je veoma strana, je li tako, nikad u kafani bila nisi? Nikad ne. A i nemaš veze s tamburaškom muzikom nikakve? Ne, da, čini mi se. Da. Šalimo se mi naravno sa Jasminom, koja je jedna od, možemo tako reći, zaštitnih likova ovog grada, obzirom da se nekada bavila i manekenstvom, da je bila mis grada i tako dalje, vlasnica nekih brojnih titula, ali to su sve neka vremena od pre 10 godina, ajde da budemo skroman. Budi skroman, ali ajde da se vratimo na pionir, ajde, na folklor. Sad se posvetila ovom pedagoškom edukativnom radu. Jest. I evo izdanaka tvoje škole. Dakle, Milica Kravar i Slavko Berberski, oni su ovde pored nas. Ja ću najprej Milici da poželim dobrodošlicu i da je pitam kako se njoj, da li je prvi put u gradskoj kafani Stara zanatlija i ako je prvi put, neki njen utisak, kako je se dopada. Hvala, bolje vas našla. Nisam prvi put, već sam bila i dopada mi se ambijent, ovaj novi, super, stvarno je super. Eto, ja sam nešto razmišljao da mi danas, pošto je ovde i promocija vina, o tome ćemo nešto malo kasnije, napravimo i obeležimo lepim nošnjama, međutim, i malo je hladno, a i vi žurite u školu, pa ćemo to ostaviti za neki drugi put, kada ova emisija bude trajala bar još puta 2 sata, pa ćemo onda napraviti jednu lepu promociju KUD-a Pionir, gde budemo bili, da li u Staroj zanatliji, ja nemam ništa protiv da tu bude baš ovde. A evo da tebe pitam u koju školu ideš, kakav si đak, to moramo da pitam, obzirom da će sad polugodište, i kakvi su tvoji utisci, tvoje impresije vezano za igranje folklora u KUD-u Pionir? Pa ja sam školu završila, znači idem na fakultet, sad sam brucoš i počeli su kolokvijum i isto je sad polako kraj semestra, 10-ke su, moram da se pohvalim. I toliko o školi, nećemo dalje. Da, dosta je toliko o školi. Naravno da sam bila uspešna i u srednjoj i u osnovnoj, sve sam postizala i probe i školu i zadovoljna. Šta to znači kad nekom koga upoznaš, recimo prilikom nekog izlaska ili ovako nekog novog, neku novu osobu, šta to znači kada kažeš da li ja igram i folklor? Pa uglavnom imam pohvale, pogotovo kad kažem koliko sam drugara stekla, koliko prijatelja, što je jako bitno. Uopšte cijelim svetom kad putujemo, znači uglavnom su pozitivni komentari, koncerti kad su raspituju se, traži se karta više, gde je, možemo da uđemo, koliko traje, šta igraš, kad izlazim iz škole, ja hoćemo i mi, tako da uglavnom pozitivno sve. Eto, čuli smo Milicu. Slavko, šta ti kažeš? Ajde, najprije nam se predstavi, daj neku svoju ličnu kartu, koliko godine imaš, koliko... ne, nećemo tražiti stvarno ličnu kartu. Reci koliko ti godina već nastupaš u KUD-u Pionir i tvoji neki utisci.
Pa ja igram 9 godina u Pioniru, počeo sam kao od najmlađe grupe, pa sam rastao i prebacivali mi iz grupu u grupu. Pa folklor, šta da kažem za folklor, folklor je druženje i putovanje, igra, stičeš prijatelje po cijelom svijetu, ostaješ u kontaktu s njima. Lepo je to kad imaš nekog iz druge zemlje, kažeš. Folklor što se tiče drugara, pa ono malo bilo, igraš folklor, ha, igraš folklor, a sad je to drugačije kad su stasali, kad su vidjeli šta je to, da je to, nije to, to je čuvanje tradicije, to je nešto što mora da voliš i ko igra folklor, taj igra zato što voli, ne zato što ga neko natjera, folklor se voli. Sem folklora, kaže nam šta radiš, ideš u školu, studiraš? Idem u školu, srednju poljoprivrednu školu, treći sam razred, vrlo dobar đak. Imaš neku ideju, recimo, koje je to putovanje, koja je to zemlja gde bi sa folklorom, naravno sa kudom u kojem jesi, a to je kud Pionir, voleo da odeš, a još tamo Pionir nije kročio? Mislim da je to Meksiko. Meksiko nismo bili, trebali smo da idemo, ali nešto je bilo da nismo otišli. Bili su nama prijatelji iz Meksika, voleli bi tamo da odemo, ali mogu se pohvalim sa Pionira sam putovao u Južnu Ameriku, u Kostariku, tamo isto bilo jako lepo, blizu zemlje Meksika, ali bih volao tamo da odem. Evo sad ćemo Milicu da pitamo, kakva je reakcija, recimo, bili ste u Kostarici, tamo ljudi vjerovatno nikad nisu ni čuli za Banat ili možda i jesu čuli kad vas vide onim nošnjama, kad vide to vaše umeće, znači igranja folklora, kakve su reakcije? Pa samim tim kad vide slika govori više od 1000 reči, svesni su da imamo kvaliteta, nošnje im se dopada, igre im se dopadaju, prihvataju nas i to je dovoljno. Eto, Milice i Slavko, vama ostaje da samo se zahvalim što ste odvojili svoje vreme, žurite, imate obaveza svojih i želim vam da se ove ostvare ideje, znači ti neki snovi gde otputovati, gde još niste bili sa Kudom Pionir i naravno puno dobrih nastupa i puno dobrih igara. Hvala puno.